Može? Hajde brat, hajde. Hajde. Ja sam ti pa ti li tamo gore. Ja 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 ti pa ti li Ele, o gorrita da treza,
da kaču da je. Ništo 4 po 4, obično se pokače, ne ima problem. A gledaj, ovaj gr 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 gr. Ovo je drsene, evo da. More, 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 more. Na planinu su kamion. Da si prav kod direkom šatrava da pravi nekako mešim problem. A karsina je ovo nadme. Kaži kakav veš u prihodu. Oblekuješ, pa kar si interes. Da vam ne znam. Mnogi me prašija da odruli? Ima, brat. Vidite se vozeš? Ne znam, ja sam natrej kliničkava se voze. Ako si spremen, možeš. Oj. Zašto ove pičke na veći ne grešam se koš? Dobar sam, super. Mnogo glupo tam. Ha? Sega. Čekajte malo, se mi pustite ono. Aj, minjaču. Čekajte malo, se mi zavljate. Se skrši? Se skrši. Eto. Kaj ste javite, zlapka? Čej. Kako sam kaži? Dobar, a? Jedna stanica, želite. Mogu mu fajče nasipiti. Na šofajče, kaj vajče tu? Glupo ove.